Jel čitate vi, koliko često pratite? Pa, ne mnogo, ali čitam. A šta čitate najčešće? Pa, najviše neke romane i tako. Pa, čitam kad mi se ukaže prilika, kad imam malo vremena. Čitam, ali više dnevnu štampu i tako to. Manje knjige, čim sam malo ostario, manje dolazim u dodir sa knjigom. Tako. Sve je to uslovljeno sa nešćem. Tako da, kad se ukaže prilika, da. Kad imamo vremena. Pa svaki dan. Pred spavanje. A šta najviše čitate? U poslednje vreme istoriju. A koliko inače čitate? Nikako.